Danas je gost našeg udruženja Srđan Aleksić. To je naš advokat koji nas štiti i brani pred sudovima kad su u pitanju ratne dnevnice. Kao što su dopusni svi, čuli ste da je u zadnje vreme napravljen veliki pomak. Dobili smo nekoliko presuda u korist ratnih veterana. Hoću da znate i ovo. Naše udruženje srpskih ratnih veterana nikada nije odustao od ratnih dnevnica. Mi smatramo da je nanesena velika nepravda ratnim veteranima 2008. godine, kada je dobio samo jug Srbije. Nažalost, mnoga su udruženja odustala od ratnih dnevnica. Obično se malo bune i viču za ratne dnevnice kad se raspiše konkurs za finansiranje. To je kad raspiše konkurs naše ministarstva. Čim dobiju neke pare od ministarstva, njihova borba prestaje kad su u pitanju ratne dnevnice i kad je u pitanju zakon. Znači, mi smo ostali dosledni tome. Znači, ratne dnevnice mora da dobije svaki ratni veteran koji je učestvovao 1999. godine na ratištu, to jest u NATO agresiji. Pa dalje ne držim priču, ja bih dao našem advokatu Srđanu Aleksiću reč da nam objasni dokle smo došli, šta ćemo dalje, kuda ćemo dalje i šta očekuje na kraju ovog presuda. Ja bih molio da ga pozdravim aplauzom pre nego što... Dobar dan, dragi prijatelji, dragi borci, pre svega se zahvalim domaćinom srpskim ratnim veteranima, gospodinu Miletu, koji ovo udruženje vodi uspešno, jedno od najaktivnijih udruženja, najozbiljnije udruženje u Republici Srbiji, gde okuplja mnogobrojne članove i gde ja neke lično poznajem, koje posebno pozdravljam, udruženje koje ima viziju, udruženje koje se bori za prava boraca, sigurno udruženje koje će se izboriti kako ja vidim i osjećam, ali ako trebaju koju pravnu pomoć u donošenju zakona koji se dao ratnim veteranima, po meni jedno od najvažnijih pitanja koje trebamo da rešimo. Sigurno Mile sa svojim saradnicima radi na tom pitanju i marljivo predali ste tako piše na Skupštini predlog zakona. Ako treba, predaćemo još jedan novi, vidim da drugo udruženje da se aktivno uključe oko rešavanja tog pitanja. Ono što mogu da vam kažem da imamo dobre vesti i pre svega sada imamo prvi put da naši domaći sudovi u Nišu, Viši sud u Nišu, Viši sud u Kraljevu, Viši sud u Novom Sadu, Viši sud u Subotici, znači 4 suda, imaju jednako mišljenje koji potvrđuju da ratni veterani ova četiri regiona, znači Nišavski okrug, Kraljevo, Novi Sad i Subotica, smatraju da nam je veliko zadovoljstvo da smo diskriminisani i da imamo pravo na isplatu te socijalne pomoći kako je vlada iz 2008. godine nazvala isplata ratnih dnevnica. Znači, vlada, moram malo jedan uvod da napravim, vlada 2008. godine u Kuršumliji, znači u Topličkom okrugu, to su 7 opština, Kuršumlija, Blace, Bojnik, Lebane, Žitulje, Doveće, Prokuplje, je isplatila ukupno 2 milijarde dinara. Ogroman novac isplatila je borcima ovih 7 opština, navodno socijalnu pomoć, a pod plaštom socijalne pomoći platili su ratne dnevnice. O tome Mile zna da smo mi pokrenuli postupak, da smo došli do Strasbura, da smo dobili prvostepenu presudu koja je bila usvajajuća, obavezujuća za vladu ondašnju da nam isplati ratne dnevnice. Vlada se žalila, smatrala je da su nerazvijene opštine, mi smo to na sudu pa smo u Strasburu dokazali da se ne radi o nerazvijenim opštinama, mislim ima mnogo nerazvijenih opština, gde se radi o isplati ratnih dnevnica, ali po plašti socijalne pomoći. Da bi jedna opština isplatila socijalnu pomoć nekog ručnika, rata, nekom veteranu, da se dolazi na socijalnu kartu, da je socijalno ugrožena, da nema primanja, da nema imovine. Ona je to vreme isplaćivala svima od reda. Znači, svi oni koji su imali mesto prebivališta na tim opštinama, dobili su tu socijalnu pomoć, te ratne dnevnice, i mi sada ovom našom tužbom tražimo tu socijalnu pomoć, u stvari te ratne dnevnice kako je njima plaćeno,
to je negde oko 200.000 eura u to vreme, negde bio 2.500 i 3.000 eura, to je 2008. godina isplaćeno. Mi to isto tražimo, jer smatramo da smo socijalno ugroženi. Ovde prvi put imamo naše ministarstvo pravde da nosimo odluku našu korist. Znači, naši sude donose odluku našu korist. Tih 2008. godine znam kad smo radili u Strasburu, kad smo bili, imali smo odbijajuće presude našeg ministarstva pravde. Ja mislim da smo pravili veliki pomak, da je došlo, pored toga što Ustav i zakon štiti prava svakog građana, da je jednak ravnopravan, tako i zakon o diskriminaciji koji među vremenu, kad smo mi to predali pre nego smo otišli u Strasburu, zakon je postao donešen 2009. godine, koji kaže da ljudi ne mogu da budu diskriminisani po boji, koži, veri i tako dalje, i po mestu prebivališta. Mi smo ovde diskriminisani po mestu prebivališta. Šta to znači? Borci, dva rođena brata koji su bili zajedno u Belisima, jedan živi u Kuršumi, drugi živi u Nišu, ovaj u Kuršumi nije dobio, ovaj u Nišu nije dobio. To znači da je on diskriminisani po mestu prebivališta. To znači da ste vi diskriminisani po mestu prebivališta. I to je razlog za usvajajući ovakvu presudu. Na moje veliko zadovoljstvo i svih nas, znači mi imamo da iza nas to je sudovi koji kažu da smo diskriminisani. Znači, ja sam donao da pogledate ove presude i ova presuda mi je pre neki dan i potvrđena od strane Apelacionog suda da kaže da smo diskriminisani. Mi ćemo sada da pokrenemo postupak, znači mi ovom tužbom tražimo samo diskriminaciju, mi ne tražimo novčani iznos, mi želimo prvo da utvrdimo diskriminaciju, a onda predsjednicima udruženja, vama, borcima, daćemo šansu i mogućnost. Znači vi kako odlučite, ja sam brani zastupnik, ali vi vodite ovu celu priču, da se obratite oko regulisanja, razgovora i dogovora posle tih ratnih dnevnica. Ako nemamo sporazum i dogovor, ja se nadam da bi trebao sporazum i dogovor kako su oni dobili na ovih 7 opština, tako da i mi dobijemo, onda prestoji, ako nema dogovora, prestoji nova tužba da ćemo da tražimo i nematerijalnu i materijalnu štetu, ako mi će sud odluči, ako nas sud odbije, imamo zadnji stan po Strasburu, ja nisam sazvan će to usvojiti zahtev, jer je čist i jasan. Građani ne mogu da budu diskriminisani u sudu. To je ono što mogu da vam kažem sada. Ovo su presude ovih sudova. Gospodin Milan će da angažuje, mi imamo dosta ovde i punomoće i sve, i da me angažuje da obiđemo vaše mesta, držimo tribune da porazgovaramo. I moj stav je i cilj da prvo tuže socijalno ugroženi. Zašto socijalno ugroženi? Oni ne plaćaju socijalnu taksu. Prvo ćemo njih imati da nam predlog. Borci ovo udruženje sigurno vodi računa o svojim najugroženijim članovima, da i njima damo šansu da oni tuže, a potom onda svi ostali. Umeđu vremenu, posle ovih presuda očekujem da će neko sigurno, ko vodi ovaj resor, poslati gospodina Mileta ili ove ljude koji vode ratne veterane u cijeloj Srbiji da razgovaraju i da se dogovore. Ja kao pravnik mogu samo da pozdravim taj dogovor, ako dođe dogovora, ako ne, po nalogu vama, ja ću dalje nastaviti i zastupati vas do isplata ratnih. To je ako ima koje pitanje, spremno sam to. Imam ja od vas odgovor, gde ste omanuli da to nije završeno do kraja? Nije nigde omanuto, to vas je neko drugi omanuo, koji hoće da našu borbu obesmisli. Mi nismo omanuli, mi smo, rekao sam, 2008. smo završili sport, 2009. zbog 10 godina. Kada je naša presuda potvrđena u Strasburu, umeđu vremenu je donet zakon o diskriminaciji. Sud u Strasburu nije hteo da on bude taj koji će naloži, nego je dao šansu našoj državi, našem ministarstvu odbrane da ono reši ovaj sport, pošto imamo zakon o diskriminaciji. Dobili smo presudu da smo diskriminisani i sada je na njih red da ispune ono što su dali opštinama 7 opština na Topličkom okrugu. Znači, mi nigde nismo mali. Znači, to neko pokušava da obmane nas. Mi smo radili po zakonu i ono što je u tom momentu bilo zakonski samo moguće i osnovno. Jer po onom njihovom rešenju, znači šta je bilo?
sud nije izgubljen, nego zbog nečeg tamo. Ne, to su priče. Zakon o diskriminaciji, sud u Strasburu je ozbiljna priča. Vrlo malo pravnika u Srbiji zna to. Vrlo malo je došlo do toga. Ako o tome ko može da razgovara, mogu ja da govorim. Mi znamo za vas, imate tim, imate iskustvo, imate sve. To su bile priče. I da se napravi propust koji mi svi plaćamo. Vi ništa ne plaćate. Vi advokata ništa niste platili. Ali se ovo vuče vremenski, idemo iz početka. Ne idete ništa iz početka, ne razumete neke pravne stvari. Ja nisam pravnik, okej. Ne razumem ja vašu profesiju kojom se bavite, da ne upustimo se u neku raspredanu, objašnjavam bespotrebno. Mi nismo izgubili, mi smo dobri. Mi smo dokazali, smo dobri. Sad ovo drugo pitanje, recite nam ovako, jeste vi sigurni da mi ovo dobijamo? Znate šta je sigurno u životu? Šta je sigurno? Samo čovjek duga. Dobio se ovo. Moje da radim, a od Boga da se rodim. Ali po sad ovim, kako su oni te ustave završili, šta ja znam, evo, šta vi mislite konkretno? Ja mislim da ako ponovno dođemo do Strasbura, da neće ima razlog da nam ne usvoji, ako dođemo. Ja se nadam da nećemo da dođemo, jer sad imamo, znači tome naši sudovi nam kažu da smo diskriminisani. Ja se nadam da će naši sudovi utvrde našu nematerijalnu materijalnu štetu. Evo još jedno pitanje što se tiče srpskih ratnih veterana udruženja. Ja koliko sam upućen od gospodina Mileta Miloševića, našeg predsjednika, vi ste, u stvari nismo vas uzeli da nas zastupite. Međutim, vi idete i sa drugim udruženjima. Tako. Ja zastupam sve borce, bez obzira koje udruženje. Razne udruženja među sobom vode neko preovlac ko ima koliko ima. Ja ne bih se ograničio na to. Moje je da radim, da zastupam borce, a vi u vaše udruženje vodite koje koliko ne ulazim. Ja ulazim, ja sam advokat, ja pravno zastupam svakog klijenta. Svako ko me angažuje i žele da ga zastupam, ja ga zastupam. Nikako tu neće biti nikakvih problema. Ne može nijedno udruženje da obuhvati sve, znači niti to treba. Ja radim ono što po nalogu vama, ono koliko treba, baš malo treba. Hvala. Imaš nešto ti predstaviti se? Naravno, možete da baša. Htjela bih da vas pitam o onim opštinama gde je pola dnevnica ljudi dobilo, pola nije, kao što je Bar. Šta će biti s tim opštinama? Ovdje utvrđujemo socijalnu pomoć koja je data. Znači, ovom prestom se ne utvrđuju te ratne dnevnice. Oni su odredili našta neku meru i rekli su 200.000 dinara u to vreme borci tog što je to. Nije toliko vreme. Ne ulazimo sada, mnogo je vreme prošlo da ne veštačimo. Znači, tražimo ono što su dobili, ja mislim da je sasvim zadovoljavajuće u tom nivotu. Ako se nije strašno. Znači, sad dajem par reči na vas. Znači, dobili su dnevnice svi. Oni su imali sebi. Što nije problem. Što dobio je svaki, ja sam bila problem, dobili su dnevnice. Radi se o socijalnoj pomoći. Tu je nanesena velika nepravda u Srbiji. Tad su podeljeni ljudi, na jug i sever. Znate, znači to je taj problem koji se mora rešiti. I mi smo dnevnice da rešimo. Ja sam veliki optimista. Znači, pravda je na našoj strani. I ljudska i zakonska. Znači, bitno da budemo samo istrajni u tome i da budemo jedinstveni. Izvoli. Kako malo? Biću prema tako. Ja sam Boško Pešić, do pitanja. Vrlo kratko. Kaže, sud rezervisti su bili diskriminisani. Ako je reč o diskriminaciji, ne možemo ići socijalom. Znači, rezervista je rezervista, on je u odbrani otadžbine, da li se odazvao na vojni poziv ili telefonski poziv, za razliku od onih dezertera koji su bežali, sklanjali se i prema tome. Ja vas molim da objasnite, a ako je sud doneo ovakvo rešenje sad, a vi se slažete s ovim, da smo diskriminisani. U odnosu na borce topičkog borca. Znači, u to vreme su bili žuti. Jasno i glasno kažem, ne, zato to i tako nastalo. Jer Niški sud je bio žuti sud,
Ja znam Ristića i to je tačno. Da ne ulazim. Šta vi mislite kao pravnik, kao advokat? Ne mislim ništa o tome. To nije pitanje pravo. Prvo, nije odlučio to ništi sud. Znači nisu opšte... To je advokat odlučio Vlada Srbije. Izvoli dalje. Predstavi se. To reći ti dnevnice je plaćena 8 sati, nije plaćena 24 Tako, sati. gledajte, dnevnica je bila i 24 sata, znači bili su angažovani, i više i manje. Sud u Zboru je stao na stanovište da treba da se isplati to što je dato ljudima, ovim 10.000 ljudi u Topličkom. Znači, to tražimo ništa više. To je moguće, ništa drugo. Izvoli dalje. Ja bih pitao samo, moj slučaj je vrlo komplikovan i možda nije za sve. Da, nije. Možda kasnije da objasnimo detalje, jer ja nisam odavde, inače sam znanstvenik Hrvat Mašta Pećin, tako i Dragoslav. Rodao sam od tuda iz unutrašnjosti i bio sam u Pirotsku brigadu dobrovoljnika. U toj brigadi su nama na kraju pedozla, znači otišao sam 31. 5. maja su nas pustili, otišao sam kao dobrovoljnik. Nama ništa nisu dali, napravili su onaj spisak u Pirotu i od tada zvao sam nekoliko puta, nikakav odgovor, kaže od toga nema ništa. Nisam pokretao nikakav postupak. I imam li ja pravo na to ili nemam, kao što si rekli da nemam? Svako ima pravo koji je bio angažovan, koji je bio mobilisan, znači o tome će sud odlučiti. Imate vojnu knjižicu? Nemam knjižicu, imam potvrdu. Imate potvrdu, što je ovo? Imam potvrdu i da ne zamaramo sve. Da ne zamaramo sve. Znači, Ja sam živio u Leskovac tada. samo da vas nešto da sve to, sve ću da odgovorim. Ove se tužbe podnose višem sudu, da znamo šta je potrebno. Ove se tužbe prvo podnose višem sudu, znači vi ako ste iz mesta gde nema viši sud, znači u višem sudu treba da podnesemo. Potrebna je vojna knjižica, gde ima učešće u ratu, potrebna je, ako nemate vojnu knjižicu, potvrdu iz vašeg vojnog oseka, gde kaže učešće u ratu. Ako je socijalni slučaj, potvrda da ima socijalnu pomoć i da nema imovinu. I da prvo njih desetinu u tim sudovima, da ne zatrpamo sud presuda u tužbama, nego da krenemo polako. Prvo ljudi koji su socijalno tužni da za njih podnesemo tužbe, a onda posle da damo malo vreme da sud završi i da sud posle. Mirovlje, Vrbas. Interesuje me, ako se neko javi iz ministarstva, da li postoji Evo ga gospodin van Milan. sudskog poravnanja Može, da se to dogovori? bi bilo odlično. neka zovne, ja sam spreman da razgovaram sa bilo s kim. To bi bilo najbolje. Znači, neka zovnu, spremni smo dobro. Htio sam ja Cveće iz Sremske Mitrovice. Kažete mi, pošto se stalno potuže ta rezervista, ima nas koji smo bili u vojsci. MUP-u, u vojsci koji smo i dalje. Šta je s nama? Ako imate učešće u ratu, Kako ne bi imao? imate. Da znamo što tamo s ljudima da jesem. Još jedna stvar, broj dana provedenih. Da li to utiče na taj iznos? Ja mislim da nije bilo. To je bilo linearno su Jer nismo svi bili, čini se da nije svako bio tih 78. Nije neko bio. Linearno su sudovani stav, pa ćemo to da vidimo. Da, upravo to. Znači, kada podnesemo tužbu za naknadu štete, tad ćemo da vidimo. Da. Ali sada, za ovu tužbu za diskriminaciju nam je potrebno samo vojna tužba. Ok. I još jedna stvar, nije bitno ko je gde tad bio. Je tako? Znači, Subotici... Da je samo angažovan da ima učešće u ratu. I nije bitno da li je vojska ili policija. Da, nije. Samo jedno pitanje, pošto ima dosta pripadnika, Saša Pešić, dosta pripadnika iz MUP-a Srbije koji su učestvovali i angažovani, ali su im oduzimane knjižice, nije ništa upisivano kako će oni, a znamo sigurno da ih je bilo, kako će oni da ne... Oni donose uverenja iz policije. Ne daju direkciji policije, niko ne daje uverenje. Ne znam. Ima rešenje. Nisam vidio u slučaju to je Ne može bili u radnom. Jeste, Radnom statusu. ne vredi, ne daju. Jer vas ima dosta. Ima kako ne u direkciji, Svi se lepo skupite zajedno po direkciju. ne vredi, odbijeno se direktor Ne može da se odbije. Ako ste vi. Ja imam, ali ova većina, Pa nek dobra se bore većina. za svoja prava. Advokata uzeti Zašto mora vi nikim da dobro bude.
Samo predsjedniče predali 50 policajaca, svi su dali uverenje. Nije jasno, znači, samo socijalni slučaj. Ne, idemo prvo socijalne slučaje tužbe da podnesemo zbog sudskih taksi. Sudska taksa oko 4.000. Samo zbog sudskih taksa. A inače imaju prava i oni koji su bili u radnom odnosu kada su bili u radnom. Može, da. Zašto u socijalni slučaj insistiramo da prvo njima završimo ovo, ne plaćaju sudsku taksu, a onda ako neko želi možemo i njemu da podnesemo, ali plaći sudsku taksu. Zbog toga. I da dobijemo na vremenu, da se organizujemo, da se dogovorimo. Ja se nadam da se njima dogovorimo. A kažete, što je moguće da se to jedna kolektivno napravi naših, recimo, 10-ak iz Mitrovice, da ne ide svako po na osobu? Da li to može se raditi? Jer mislim, svi tražimo istu stvar, svi se bojimo za isto. Po na osobu mora da bude završen čak, neko dođe, neko ne dođe i gubimo vreme. Ako su 10 da se saslušaju, ne dođe jedan, to suđenje odloži. Zbog toga da to je domaći i onda jedan ne dođe, rož se odloži. A vi biste sačinjavali to? Ja bih došao suđenje, moji saradnici od izgledali, ljudi advokati, ali normalno u koordinaciju sa ženjem i to je to. Izvolio mi. To sam te da pitan, da ti moramo ponoviti, to je mi je pitanje. Da bi nišlo da ne bi sad. Ima li još pitanja? Jasno. Drugom, nadam se ćeš ti to da vidiš kako ćemo da organizujemo to, da ogradimo tribine, da razgovaramo, da upoznamo ljude, da snajpimo. Šta nam je sad činiti? Znači trebamo da u svim gradovima u Srbiji gdje imamo udruženje napravimo tribine. Tu će doći naš advokat tribine, Srđan Aleksić, sa svojim timom, da i tamo ljudi čuju to. Druga stvar, treba da svako od vas u vašoj sredini, opštini, gradu, mestu nađe nekoliko boraca koji su socijalno ugroženi. Da podnesemo tužbe u vašim mestima sudovima. Ujedno pozvao i sve ratne veterani cijele Srbije, nam se priključava. Znači to je ključ svega. Da pravimo tribine, da ljudi znaju šta i kakva prava imaju. Jer ljudi ne znaju jednostavno ništa to. Znači, da, napravit ćemo prvo taj spisak tribina i ujedno, kad toga dana pravimo tribinu u tom mestu, recimo u Zrenju, ne znam, na Lopavi, ujedno podnećemo i tužbe sudovima. Stavim samo. Daj, pišu. Pa kažete mi koji nismo socijalno ugroženi, pod navodnicima, koliko stvari iznosi? 4.000, da ja oko podnesem? 4.000. 2.000 nara za službu, 2.000 nara za službu. Šta da im kažem, da. Znači, ti pomogu i oni koji nisu socijalni, samo će morat će sami da plate. Samo taksu da plate. I advokata prosto. Dosta advokata ne plate. Advokat će sam da plate. Izvolite još. Hoće za džet. Stevo, samo malo, imate još pitanje? Htjeli smo da pitamo da li ćemo imati mi neke troškove dodatne, na primjer, kad bude gospodin Aleksić dolazi, ali mi da realizimo troškove puta i da dolazi. Zbog toga da znamo... Nećemo to. Znači, taksa za tužbu iz odluke po 1.900 dinara. Znači, to je 3.800. Ko želi možda plati 1.900 dinara i da dobije. Onda, sad ja se izvinjam, Radovan, u kome ne znam. Znači, ići ćemo 5 ljudi socijalni slučajevi, ono što smo i rekli, i eventualno 5 može ovi koji bi želeli da finansiraju, znači, od svog. Jeste. A predstavnik će to odlučiti, vjerovatno, od kada će krenuti akcije, tribine i to. Vi se meni javite što pre, čim nađete ljude socijalne slučaje da ih tužbu i onda pravimo tribinu. Ja ću se s Srđom dogovorim da napravimo seriju tribina po cijeloj Srbiji. Izvolite. Socijalni slučaj, znači ljudi koji imaju socijalnu kartu, koji primaju socijalnu pomoć, rješenje, znači ima da prima socijalnu pomoć. Ili ko ne prima socijalnu pomoć, da je na biro rada i da nema imovine. Može i to. Možda ne prima socijalnu pomoć, ali... Takvi ne postoje. Ha? Takvi ne postoje. Ali takvi ne postoje. Možda umeđu vremenu izgubio posao, nema imovinu. Ali ima stan. Nešto ima. Ako ima imovinu, onda ne može. Onda nije on socijalno. Kažete mi, ko zastupa one kuće se prijatelje, ne smatramo imovinu. Šta sada to ne? Kuću možeš da imaš i da dobiješ socijalnu pomoć. Nema šanse. Ne u opu. Ma to nema šanse po zakonu. Nema teorije. 5 kvadrata stana nema socijalnu pomoć. Ja sam za Beograd, ne znam, to je neka muvačina. Ma da ima 2 kvadrata. Predsjedniče, ja bih vas zamolila, ako može
napišite dopis, savjet ovo, jer ljudi više ne veruju. Davali su u Novi Sad, davali su u Bačku Palanku, pare za dnevnice, znači ne veruju. Ako bi mogli dobiti dopis od vas. Pare za advokata nisu dali nekim uzrovom. Udruženje plaćaju su članarine. Znači razlika je, znači ljudi mora da shvate, udruženje mora da žive. Ja imam problem, slušam me ljudi kako govore. Ja finansiram svoj put i sve, ali udruženje ne može živjeti na telefon, ima ovdje neko treba da vidi. Znači ljudi ne mogu da shvate neke stvari. Udruženje, imaju članarine. To udruženje ne može da živi od vas. Struju da plati, telefon da plati, put da plati. To su te stvari. Ja, moj posao, ja hoću da pomognem, moj posao da radim, su moji klijenti sutra, ja svoj put finansiram i sve su. Drugo udruženja, znači ljudi, nema potrebe da među sobom da se ljudi trvaju, da neka snima mesec da sve podelim za manjsku sušu i podam kapu Božu. Znači mi hoćemo da radimo, hoćemo ista prava da ostvarimo za njega, ista prava iz Nišu i ono u Novom Sadu, jer nije problem, zašto? Ali oni su ti koji vode udruženje, koji se stvaraju, ako im pravno koji treba doći ja, da im uobličim sporazum, koji ne treba nek završe pravno eksploatuje. Pošto je još jedna stvar, postoji mogućnost sad kad to odjekne, da će biti pojedinačnih slučajeva, da će direktor sami, bez udruženja, bez... Mogu i sami. Da li pa šta to može? Pa ništa ne može. To je njegovo pravo. Pa upravo to, da. Znači mi nismo ta obavezna spona preko koje to mora ići, jednostavno čuće se sigurno kad to sad odjekne. Pa evo, već se i to dešava, ali ti koji ne znaju ovo, ja u ovom materiji sam 12 godina u ovu borbu i ne znam da napišem kako valja. Znači, pasti ovu celu priču. Onda posle mi neko ne govori. Ja vam kažem, ovo je jako ozbiljna materija. I malo advokata u Srbiji zna u materiju. Da budemo iskreni. I malo predsjednik udruženja zna u materiju. Znate, Srđan Aleksić je jedan advokat u Srbiji koji jedini zna tu materiju. I tu nema znači dileme. Biće pokušaja raznih advokata, znate ono. Predsjednik. A to jeste. Ali ratni veterani, samo. Malo, Branko, molim vas, ja pričam tišina. Znači, nema da ja pričam. Znači, mi znamo ko je bio u Strasburgu. To je Srđan Aleksić. I tu nema dilema. Tako da će to biti pojedinaca jako malo i bezuspešno. Znači, ja pozivam i ovog puta sve ratne veterane iz Srbije koji su bili u NATO agresiji, da se priključe, se zajedno izborimo za naša prava. Nama sleduje 3000 eura kao što je bilo 2008. godine u Jugu Srbije. Tu nema dileme. Pravda je na našoj strani, nema dileme. Zakon na našoj strani, nema dileme. Šta imamo dalje da pričamo? Znači, naše ministarstvo pravde. Mila ima apsolutno pravo da ode kod govoreće ministarstvo sa tim prezom da kaže ljudi, dajte isplatovim ljudima ovo što se dogovori. Želite se dogovorimo i sporozumimo. Znači, mi smo poneli... Apsolutno pravo ima. Znači, poneli smo tužbu 100 gradova, jedan primjer. Dobili smo 100 presuda. Je li to dobar znak? Šta treba dalje da radim? Onda ja imam pravo, dobijam neku moć i snagu da razgovaram sa vladom Srbije. Jer, gospodo drago, šta vi čekate ovdje? Šta više vi čekate? Evo imam 100 presuda. Molim vas lepo. Razumete šta vam kažem? Znači, na nama je sve. I veliku odgovornost vas koji vodite udruženje. A još jedna stvar, ja slabo razumijem ta pravna, a koliko sam načuo, 2 godine je znači rok od podnošenja tužbe da se okonče? Nema, rok će biti kratak. Nije u interesu sudu da pravi troškove. Ovo, znači imamo pravosudnu presudu, očekujem još presude tih potvrđujućih ovim drugim apelacijom sudovima i nema potrebe. Da, na ovo sam načuo da te stvari... Ovo se završilo za 6 meseci, od dana podnošenja tužbe. Znači imate presudu, imate prvo ročište, upoznavanje, utvrđivanje identiteta, dokaze, imamo dalje šta da raspravljamo. Mi smo dostavili. Vrlo ozbiljno smo tužbu napisali, sa vrlo ozbiljnim materijalima i dokazima iz Strasbura. Ono što Mile kaže, ljudi imaju u Srbiji ima mnogo advokata, to su moje kolege, svako ima pravo da radi, ja podržavam da radi. Ne treba ni samo jedan. Ali ovde mi smo učestvovali u Strasburu, mi smo bili na tom suđenju, nama je Strasbur rekao, znači dao je mogućnost da ovaj posao završimo kod domaćem sudu. Znači dao je mogućnost. Ako
nešto može se dovršiti. Među vremenu, pre nego smo otišli za zbor doneti zakon diskriminacije. Rekao, imate sada, evo, to zakon je postupio. Znači, mi nismo dobili spor. To neko pogrešno je predstavio to, pogrešno je razmišljao o tome. Borba nas, pravnika, je do kraja. Mi se borimo do kraja. I tu ne može to tako. Neko misli da je... Ne, su činjenice i dokaze su na našoj strani. Mi imamo dokaze iz Strasbura, naša presuda, naša tužba adekvatno potkovana, s adekvatnim dokazima. Nema druge nego mora biti usvojena. Evo još jedno pitanje, molim vas. Davno je bila 99, ima mnogo ljudi što je pomoglo. Ovo, što se tiče diskriminacija, sa njima, ovo se odnosi samo na one ljudi koji su živi, to je lično pravo, a Mila i ostala predstavnica udruženja pokušat će to nepravdu ako mogu da isprave. U pregovorima s vladom Srbije da i ti ljudi dobiju kao naslednici, što je logično. Jer država je kriva što je čekala ovoliko. Država je kriva što nema zakona, a ljudi umiru svaki dan. Ko je kriv? Ministar Vulin, tako. Steće rače ste u trenutku, ne vidim ti ništa. Ja sam pitao sam ovo. U pravu ste, ovo je 100%. Ima li još pitanje? Zoran, izvolite. Mislim što dugo smo u celoj ovoj materiji, Mire pogotovo, pa i Mona. Da li je ovi pregovori o Kursku Evropsku uniju i ona poglavlja koja se tiču ljudskih prava utiču? Da li će primorati da malo obrate pažnju? Pa preći Mila govorim to priču. Evo, ja ne hoćem ovdje. I to je dobro. Evo, vidite, sutra, znate, sutra je gej paradu, gledaj, znate. Tamo će na toj paradi biti, koliko ja znam, pola vlade. I to kao radimo. Mi kad pravimo proteste, niko ne dolazi, neće nas niko ni primi. Na tome... Pa oni pripadaju tamo, zato su i sa njima. Može li samo jedno mišljenje iznesiti? Tako ne. Ovo sve što priča gospodin Aleksić, pa možda ne bi bilo loše na vas se odnosi da vi prvi preuzmete korak kad odete vladu, da to iznesete, da će sledovati 200.000 tužbi i da se to pokuša nekim bezbolnijim putem, pa tek onda da mi pravimo tribine i da onda prikupljamo te... Ja ću tražiti prijem u vladi Srbije, naravno iću u svojim... Da se ne dupliramo, da nešto ne... Moje neko mišljenje... Ako hoće nas prime razgovarati. Pa da, ako hoće. Međutim, znači... Znači, sve to lepo kažem. A to lepo je da rešimo ljudski način. Da ne treba ova procedura. Da samo završim dva reči ovaj. Znači, sutra je gej parada. Žiko, aj izađi napred. Kada ja pričam tišinu. Molim. Znači, sutra je gej parada. Tamo će biti pola ministarstva. Kad bi naša vlada posvetila samo deo pažnje prema nama kao prema tim gejovicima, gde bi nama bio kraj, verujte. Međutim, ona to ne želi. Ali i mi smo krivi. Da vam kažem, mi smo zavukli u kućama, tako, čutimo. Mi se stidimo što bili u ratu. Čemu se mi stidimo? Ljudi, mora da izađemo naših kuća i mora se borimo za naše pravo. Ti su gejevci godina bojili, tako? I evo izboriš za paradu. Gde je naša parada? Nema nigde. Ko je kriv? Pa mi smo krivi. Da li je neko došao u paradu? Pa ne znam, možda je neko došao iz vlade kad je pravio, tako? Znači, ljudi, mi snosimo veliku krivicu radi toga što nema zakona i što nema ratnih dnevnica. Da nije sređena, ne bi nije dnevnica bila, ne bi došlo sad. Jeste, predsjedniče, kad ste se naskupili, koliko naskupilo, bez obzira, niko se nije pojavio. Znači, mora dignemo glave. Niko se nije pojavio da izađe da nas saslušaju. Ljudi, ali tako je imate... bilo i sa 15.000 i sa 20.000. Nemate više ništa, neke pitanja da... Načina zadatke, idemo svako u svoje mesto, pa nađemo... Samo da nam gospodin Aleks iskopiramo tih presuda pa da pokažemo ljudima... Presudu ću da pogledate. Ima razlog. Znači, šta je zaključak? Da svako u svojoj sredini, danas ima 30 predstavnika ovdje i 30 gradova u Srbiji. Kad se vratimo, da nađemo te socijalno ugrožene borce, da toga dana podnesemo tužbe u sudovima vaših mjesta i da uveče napravimo tribinu sa ratnim veteranima. Što pre to uradite, to će biti bolje za sve nas. Ljudi, hvala vam puno, ja toliko sve želim. Žive advokat, da.